politička situacija u Srbiji je toliko specifična da je možemo opisati, bar po mom mišljenju, jednom našom veoma lepom izrekom koja precizira šta lud radi zbunjeno. Ko je ovde lud? Da li je narod zbunjen? Na ova, kao i na mnoga druga pitanja, daće odgovore naš gost, doktor političkih nauka, Boban Stojanović. Ja sam Miša Sekulić, a vi gledate K013 intervju. Pre svega, Bobane, da ti se zahvalim što si pristao da budeš gost ovog našeg intervjua i što na ovaj način podržavaš rad lokalnih medija. Dobar dan i hvala na pozivu i uvek ću biti rado vaš gost. Hvala. Kakav utisak na građane ima ovaj delimični bojkot? Pogotovo na građane koji imaju pravo glasa na izborima koji će se održati 2. juna. Ti si napravio odličan uvod ovo od zbunjenog i ja bih rekao da zaista jeste tako. Da se ne zna, imamo mi dosta narodnih izreka, se ne zna ko pije, ko plaća. Da zaista ne znam kuda će sve ovo da odvede i vaše pitanje, delimičan bojkot, ja bih uopšte postavio pitanje da mi imamo bojkot. Evo, ovih dana se po medijima priča opozicija bojkotu i izbore, niti je to sva opozicija, niti je to najveći deo opozicije, niti je to većina opozicije u Srbiji protiv nasilja, niti je to bojkot lokalnih izbora, već je to selektivno izabrano nekoliko opština i gradova u kojima će se izbori, po znacima navoda, bojkotovati. Ja bih rekao, neće se učestvovati na njima, što ja mislim da će imati ogromne posledice. A i u stvari ja probam da razložim. Ja se nadam da to neće imati posledice po rezultate izbora, na primjer, u gradskim opštinama u gradu Beogradu. Zašto to kažem? Zato što ako pogledate rezultate parlamentarnih ili gradskih izbora u gradu Beogradu po tim opštinama 17. decembra 2023. godine, vi ćete vidjeti da je, na primjer, SNS na Starom gradu uzeo tek 24%, da je na Vračaru 27, ako se ne varam, na Savskom vencu 31, na Zvezdari 33, na Voždovcu 34, na Novom Beogradu isto nešto oko 32-33%. Ja mislim da su se 17. decembra uveče, ako se setite, Vučić nije bio toliko zadovoljan i srećan. Ja mislim da je on sebi tada postavio pitanje, šta ćemo kad dođu redovni lokalni izbori, kako da probamo da sačuvamo ove opštine, a dodaću tu i, na primjer, rezultat SNS-a u Novom Sadu 39% i u Nišu 41%. I da je on postavio sebi to pitanje, kako ćemo ovo zadržati pod šapom Srpske napredne stranke i da on nije našao odgovor na to. Ali, da je umeđu vremenu opozicija rekla, imamo mi ideju kako to da vam uspe. Sam je predsjednik rekao u jednom od intervjua da opozicija ima više šanse da pobedi u Nišu, Novom Sadu nego u Beogradu. Jeste, Beograd je specifičan i mislim, to je sad pitanje zašto mi uopšte imamo ponovljene izbore u Beogradu. Ako bude vremena, možemo i toga da se dotaknemo, ali ono što menja izbore od decembra i ove sada izbore je to što su ovi izbori redovni. Oni ne mogu da se izbegnu. I sad, sve ovo ide u smeru da odgovorim detaljno na vaše pitanje. Znate, kad vam je neko poklonio izbore u decembru, zar ste niste zapitali, a zašto nam on daje izbore? Da li ste zaista mislili da ćete da pobedite u decembru na izborima koji nisu izazvani? Te izbore je Aleksandar Vučić poklonio opoziciji i ja sam tad govorio u medijima i poprilično sam bio napadan zbog toga da su to još jedni izbori sa unapred poznatim pobednikom i da tih izbora ne bi bilo da postoji šansa da se nešto na njima promeni. Jer niko normalan ne ide na izbore na kojima može da izgubi, a i Šapić u Beogradu i SNS na Republici apsolutno su imali većinu, znači nisu ti izbori izazvani jer kao ne postoji većina pa sad mora da se ide na izbore. I tada ste izašli na izbore, izašli ste i 22. na izbore. Ja ću sad odem i 4 godine ranije. Pitanje bojkota, ja sam neko ko je možda i prvi tekst o bojkotu napisao 2019. godine. Ja čak i volim sad kad me novinari, kad izvuku te moje izjave pa me pitaju, ok, Bobane, ali vi ste pre 4 godine bili za bojkot i ne samo da sam bio za bojkot, mogu i da kažem da sam ga na neki način trasirao mu put,
Ali ja sad u kontekstu ovih izbora postavim samo pitanje bojkot čega i kada bojkot. Znači, 2020. su se bojkotovali parlamentarni izbori. Što je najvidljivije svima u Srbiji i svima u svetu. Ja zaista mislim, ovo će sad možda ružno zvučati, ali koga boli ovo za lokalne izbore u mojoj gradskoj opštini gde živim u Zemunu, pa čak i u glavnom gradu Beogradu, kada vi na bojkot pozivate iz skupštinske klupe? Naravno. Znači, ja kad sam video sad prvo ovih dana, kad su bile ove sednice skupštine, gde vi govorite iz skupštinske klupe sa skupštinske govornice, a nećete da dajete legitimitet na izborima u Beogradu ili na izborima, na primjer, na gradskoj opštini Stari Grad. To samo po sebi nije logično i ja moram vam kažem da je taj bojkot 2020. godine dugo spreman. Znači, jedna strateška odluka... Koliko je bio uspešan. Jedna strateška odluka koja je dugo spremana sa ciljem da se pod jedan ljudima u Srbiji pokaže da zaista nemamo slobodne i poštene izbore i to odmah da bude vašim gledalcima jasno. Ja tvrdim da Srbija nije demokratija i da nemamo slobodne i poštene izbore od 2014. godine. 14. ja kažem, onako, od 16. to su već bili izbori koji nemaju minimalne uslove da se proglase demokratskim. Znači, nije to 2023. prvi put. Druga stvar, taj bojkot, rekao sam, dugoročno je spreman, pripremani su građani na bojkot i kad sam malo prepostavio pitanje kada bojkot, ja ću samo reći, u godini pre bojkota, opozicija je izašla iz Narodne skupštine, podsjetite se toga, protesti, znači ljudi su iz institucija izašli na ulicu, bili na protestima 6,5 meseci, ako se ne varam, i možda čak i duže, i tada je po meni i logično bilo da vi nastavite van institucionalnom borbom, bojkotujete izbore i da se nadate da ćete time Vučića naterati na neke ustupke. Ja sam prvi rekao da najveća greška bojkota je bila što 21. juna 20. kada su održani izbori, što nije bio ogroman protest ispred Narodne skupštine, da ta slika izbora ode u svet. I drugo, ja sam čak i tražio ovih dana te izjave, manje više su lideri opozicije koji su bojkotovali te izbore u toj izbornoj večeri rekli manje više da će izaći na sledeće izbore kad god oni budu, iako se ništa ne promeni. I izašli su 22. Na vanredne parlamentarne izbore i redovne predsjedničke, izašli su na izbore 23. Pa zašto iko misli da ako se izborni uslovi nisu popravili nakon bojkota 20. U što sam ja verovao, evo, pogrešio sam, ja priznajem, priznajem da sam pogrešio, nakon bojkota svega, a sada će se nešto promeniti nakon neizlaska samo na izbore u Beogradu, pritom, ja se vraćam na ono što sam spominjao, jedine izbore na kojima ste vi mogli da pobedite. Ja sad zaista moram da postavim pitanje logike onih koji su takvu odluku doneli. Če vi ćete izaći na izbore, lupam sad potpuno u Vladičinom Hanu, u Sremskoj Mitrovici, u Pančevu, gde možda imate neke šanse, možda imate šanse. A ovde imate podatke gde ste vi listu koja nosila ime Aleksandra Vučića potukli do nogu. Političkim i žargonski rečeno ubili ste ga u odnosima i procentima broja glasova. Znači, vi radite jedinu stvar koja je mogla da dovede do toga da SNS zadrži te opštine. Ja sad samo postavljam pitanje zašto to radite i koristim priliku da apelujem. Ljudi, iako je u prethodnih mesec dana napravljena ozbiljna šteta, u smislu da su ljudi nesnađeni. Mislim, mene zovu moji prijatelji koji su gotovo svi visoko obrazovani, koji prate politiku između ostalog i zbog toga što ih ja stalno, po znacima navode, smaram sa tim. Ništa im nije jasno, ni ko ide na izbore, ni ko ne ide, ni koji izbori postoje, ni zašto postoje i šta je bilo sa svim onim silnim opozicionim zahtevima. Voleo bih malo da porazgovaramo i oko toga. Meni je, na primjer, zanimljiva ona argumentacija ovog dela opozicije koji ne izlazi na beogradske izbore i voleo bih da ne pričamo do kraja emisije o bojkotu, nego pričamo o ljudima koji ne izlaze na izbore, koji su odlučili da predaju SNS, to je da olakšaju SNS-u da zadrži ove opštine. Zašto su se uradili sve ovo što su uradili prethodna 4 meseca? On je, na primjer, napadao i ove koji idu na izbore, pa kao odričete se ovih postulata koje ste potpisali sa proglasom. Ja možda imam odgovor. Ja se samo izvinjavam, ali vi ste se odrekli međunarodne istrage, vi ste se odrekli štrajka glađu vaših narodnih poslanika,
Vi ste se odrekli i toga da Aleksandar Vučić mora poništi i republičke i gradske izbore. Vi ste se odrekli i vaših zahteva koje ste javnosti predstavili dva dana nakon što ste potpisali proglas. Tada ste izašli sa onom prelaznom vladom, sa raznoraznim nekim stvarima. Pa, između ostalog, vi ste tražili ova tri zahteva. Tražili ste spajanje izbora. Tako je. Pa su vam onda dali to spajanje izbora. Pa vi sad opet nećete na te izbore, mislim, šta očekujete i šta vam je cilj, osim ako nećete da SNS drži vlast u apsolutno svim opštinama u Srbiji? Da nije u pitanju da sakriju odgovornost, jer ja sam u jednom intervju u decembru rekao, vezano za Pančevo, da se Beograd ne sme ponoviti. Međutim, opozicija, ali samim tim logično i vlast, ništa po tom pitanju nisu uradili. Pitanje koliko je opozicija i vlast spremni da se ne dese problemi koji su se desili u Beogradu. I da je upravo bojkot prikrivanje nespremnosti rešavanja problema za koji su imali da reše već 6 meseci. Mm-hmm. Mislim, ako me pitate iz ugla vlasti, ja sam zaista, evo, i poslednji put se vraćam na 2020. godinu, mislio da ih taj bojkot može naterati da se nešto promeni. Ne mišljam na pitanje za 2020. godinu. Posjećemo. Prosto, ova vlast neće ustuknuti ni po kom pitanju. Oni, mislim, ova vlast, u ove vlasti sede ljudi koji imaju nekoliko stotina, možda i 1000 godina robije. Ministri ove zemlje čuvaju narkokartele u regionu. Jedan bivši ministar je organizovao najveći ovaj Belivukov klan u Srbiji. Toliko su upleteni u sve. Mislim, ovde se sad među sobom Vučević, kroz obaveštajne službe koje ima i kontroliše kao ministar odbrane, obračunava sa stranačkim kolegama, čak i najbližim saradnicima Aleksandra Vučića, mislim na Sinišu Malog, što je ispojivo onaj snimak kako ovaj naređuje da se nekome daju pare, i namešta Marka Đurića, bivšeg ambasadora u SAD-u, da se video sa ovim, Bože, s Kosova, kako se zove, ne zvonku, Milan Radojičić, da Amerikanci ne bi odobrili njegov izbor na mesto premijera, mislim, samo da ljudi razumiju u kakvoj zemlji živimo. I vlast nikad neće popustiti, kad nije popustila 20. neće ni sada, zato što opozicija, jel te, nešto zahteva. Prilika da se nešto uradi na ulici je potrošena prošle godine. Znači, vi ste imali nekoliko možda čak i 100.000 ljudi na majskim protestima. SNS je i Vučiću pokušali na to da odgovore, da pokažu da oni imaju veći broj ljudi koji mogu da izađu na njihov poziv. Izgubili su u tom merenju čiji rejting na ulici je veći, jer je onaj kontramiting bio potpuni fijasko. I kada tada ljudi na ulici nisu, da kažem, ružna reč, iskorišćeni, ali upotrebljeni da se vlast natera na neke ustupke, pa zašto mislite da bi sada na onim protestima u decembru, kada realno nijednom nije bilo više od 5.000 ljudi, osim kad je proglas pozvao na proteste, i tad je bilo manje od 20.000 ljudi, zašto mislite da ćete na ulici sa tako malim brojem ljudi da ga naterate na bilo šta? I ja sad kad čujem, mi se borimo van institucionalno, a pogledate šta rade, sede u skupštini i pričaju kako se bore. Upravo to. Nažalost. Nažalost, mi smo u jednoj takvoj situaciji da više ne znate šta da radite i za koju strategiju da se opredelite. Ja sam to pre dve nedelje u jednoj emisiji pokušao slikovito da ispričam, da me sve podsjeća na Knezovu pesmu. Dao si ikada mene voljela kao tebe ja, dao si ikada i tako jedno 100 puta u krug. Sad ćemo na izbore, pa ćemo na proteste, pa ćemo u bojkot. Ne, ajmo na izbore. Ajde probamo na protestima, ma ajmo na izbore, pa ajmo u proteste, pa ajmo u bojkot, pa ajmo... Mislim, ljudi su više izgubljeni. A došli ste u situaciju da ste Vučića u decembru u nekoliko opština i gradova potukli, prilika da napravite neke nove lidere za neke buduće izbore. Ja sam primio siguran da je cela opozicija bojkotovala izbore, ove sad koje slede. Polo bi ih uo vlast u Beogradu bi trajala 4 godine i trajala bi u svim ostalim opštinama i gradovima kao što je trajala od 20. do 24. I da napravite neke nove lokalne lidere koji će postanu prepoznatljivi političari koji mogu da povuku ljude. Ja znam da možda sad nije popularno iz opozicione priče pričati o Aleksandru Šapiću, ali ne znam, Mišo, da li se sećate koliko glasova je Aleksandar Šapić kao predsednik opštine Novi Beograd, jedine opozicione gotovo u Srbiji u tom trenutku,
uzeo na beogradskim izborima 2018. Mislim neki dvocifren rezultat, oko 10%. 9,04. A, na primjer, čitav ostatak koalicije okupljen oko Saše Jankovića u to vreme, Vuka Jeremića i Dragana Đilasa je uzeo 18%. Šta pozicija predsednika opštine, iako podsjetiću vaše gledalce, Šapić se tad suočavao sa ozbiljnim problemima, u smislu smanjivali su mu budžet, maltretirali ga iz gradske uprave, što je sad argumentacija pojedinih političara. Ismejavanje. Lava Majkić što ga ismejavao. Tako je. Tako je. Misiju. Ali ti, zamislite, i to je samo jedan sa 9%, zamislite da sad nema ove priče o bojkutu, ili ja i dalje verujem da opozicija može da uzme neki od ovih opština. Primer, da osvoji 4 beogradske opštine sa nekim novim ljudima, predsednicima opština, koji će pokazati da u Beogradu, makar i na tom nivou gradskih opština, može bolje, može kvalitetnije, može transparentnije, može da se ne krade, pa da imate, na primjer, njih 4 sa po 9% za neke naredne beogradske izbore. A ne, mi ćemo sada iz Skupštine da pričamo kako je to davanje legitimiteta Aleksandru Vučiću. Ja zaista verujem da su ljudi u gradskom odboru SNS-a i u opštinskim odborima SNS-a izuzetno srećni i ponosni na deo opozicije koji im ovakvim ponašanjem omogućava da zadrže stari grad Vračar, Savski Venac, Novi Beograd, Zvezdar. Imam pitanje jedno, to je koje je tvoje mišljenje o zahtevu opozicije da se spoje 2. juna svi lokalni izbori? Ja imam stav da je to bio dobar zahtev, zato što redovni lokalni izbori u preostalim opštinama i gradovima su mogli da budu između 9. juna i kraja avgusta. Znači, poprilično je širok taj rok, znači to su jun, jul, avgust, 3 meseca u kojima izbori mogu da se održe. Ja sam imao tezu da se beogradski izbori, ovi ponovljeni, znači po meni, kad sam video Aleksandra Jerkovića, to je ovaj odbornik iz grupe Mi glas iz naroda, koji, da sedi... Koji govorio da je napadnut na Košutnjaku... Jeste, ima on zanimljivu priču, ali on sedeo studiju televizije Pink, najveće propagandne televizije ove vlasti, i vrlo afirmativno pričao o Srpskoj naprednoj stranci, i pričalo se da postoji još jedna njegova prijateljica, odbornica, gospođa Vesna, ne, zaboravio sam prezime, znači oni su mogli da skrpe 56. u Beogradu. I moja teza je bila da oni idu na nove beogradske izbore kako bi na njima pobedili, znači kako bi u krajnjoj liniji iskoristili Nestorovića za većinu i time demotivisali i, ja bih rekao, ubili u pojam opozicione birače u ovim gradskim opštinama o kojima, evo, pola emisije pričam. I ja tvrdim da je za to, zbog toga, je odlučeno da se ide na nove gradske izbore i zaista bi za opoziciju nakon tih beogradskih izbora i tog poraza bilo jako teško posle da motivišu ljude, a zamislite da SNS zakazuje izbore, na primjer, 30. jula ili 2. augusta. Mislim, sad ne znam koji su tačno vikendi. To, realno, većina Beograda je na odmorima. Mislim, u tom periodu, to je jedini period kad u Beogradu možete normalno da vozite, a ne da stojite u gužvama. I iz tog razloga ja mislim da je to bio dobar zahtev. Ali, mislim, sad, i pretpostavljam to vaše sad sledeće pitanje, a zar nije bilo bolje da budu svi odloženi za kraj septembra, za oktobar? Ili možete i da dopunite vaše pitanje sa onima šta mislite o ovom predlogu zakona o izmeni ustavnog zakona. To nisu loši predlozi, ali ja ne znam, jel ti ljudi žive u nekom bajkovitom svetu? Imam jedno drugo. Da li je osoba koja je predložila opoziciji da podnese taj zahtev, da li je ona uzela u obzir mogućnost da će vlast da prihvati zahtev, da će da se desi jedna člana 35, odnosno koja se i desila, i da to omogućava Srpskoj naprednoj stranci da ona raspiše izbore 30. aprila u večernjim časovima. Što nas dovodi od 1. do 5. maja, koje nisu radni dani, od 6. do 13. maja mogu da se skupe potpisi. Zašto do 13. maja? Zato što je rok 20 dana pre izbornog dana, se moraju dostaviti potreban broj potpisa da bi se proglasila izborna lista. Što znači da formalno imamo, da u tom slučaju može da se desi da formalno imamo 7 dana, a svi znamo u praksi da prvog dana uglavnom je rezervisano za vladajuću stranku, tako za drugi dan za satelite vladajuće stranke. I dok GIK usvoji obrasce i ostalo. I da li je pametno
predložiti taj zahtev, a da se ne pozovu ljudi iz lokalnih odbora i postavim se pitanje vezano za ovaj najgori scenario, da li ste vi ljudi spremni da za 3 dana skupite dovoljan broj potpisa? Između, da, sad ćeš morati malo ovaj, okay. To jest morat ćete da mi date vremena da pojasnim. Opozicija je tražila izmenu stava 1 člana 35 da se rok za raspisivanje lokalnih izbora sa 120 dana od dana konstituisanja Skupštine 4 godine ranije, da se raspišu izbori i rok za to da se taj član izmeni je istekao, na primjer, 18. aprila. I u jednoj emisiji, kada su naši bajni opozicionari pričali kako više nema vremena za to, inače, pre samo 10 dana i oni su tražili sve izbore 2. juna. Onda kad su oni, kad Ana Brnabić rekla, evo, izaći ćemo vam u susret, onda su odjednom rekli, sad nećemo. Ja sam predložio, čak sam i odštampao i adresirao na Dragana Đilasa i Miloša Jovanovića, da se izmeni i zakon u stavu 2, koji kaže da minimalna kampanja ne traje 45, nego 30 dana. I nisam ja to sad izmislio i nametnuo opoziciji ogroman problem, nego to je praksa koja postoji za predsjednički izbori. Znači, predsjednički izbori i isto može, imate 10 dana, skupite potpise. 30-40 dana. Pritom, za predsjednički izbore, okej. Lakše je u celoj Srbiji skupiti 10.000 potpisa, ali prosto to su neke stvari sa kojima ste morali da računate unapred, imajući samo jednu stvar u glavi. I kamo sreće da je opozicija imala tu jednu stvar u glavi sve ova 4 meseca, a to je ljudi, možemo da ih pobedimo u 4-5 opština i potencijalno i u Nišu i u Novom Sadu. Znači, to treba bude jedini cilj. Da li su zaista mislili da će Evropa da pošalje međunarodnu istragu i da natera Vučića promeni uslove? Pa mi smo samo zbog tih zahteva, mi smo ovo sad možda preterano, ali Vučić je krađu na izborima već platio tablicama za Kosovo, ja verujem i ovom užurbanom pričom oko Saveta Evrope, a potencijalno i ovom rezolucijom za temu o kojoj stvarno ne želim da priča moja generacija, odnosno naša generacija ne treba time da se bavi, iako sam ja prvi dete rata i proživeo svašta, ali prosto mislim da to ne treba bude kamen koji će se nama vezivati. I kao, zar ti ljudi nisu mogli da procene politički trenutak i političku realnost? Mislim, onaj, ja se vraćam na to, za predlog zakona o izmenama ustavnog zakona. Znači, taj ustavni zakon se nijednom nije menjao od 2006. godine. Pritom, to smo prvi put čuli pred 2 nedelje. Pre toga smo slušali od opozicije, mi tražimo lex specialis. Pa zašto me, to je ono, dao si protesti, izbori, protesti, izbori, vrtimo se u krug. Ili, što je jedan ovaj zanimljiv komentar bio na društvenim mrežama, gde je opozicija kao da se bori protiv Vučića kao u onoj igri u slagavici, skočko, skočko, tref, tref. Ali zaista jeste tako, znači pričali ste mesecima o lex specialisu i onda dolazite sa ovim, znači taj ustavni zakon nikad nije menjan. Ja zaista nisam pravnik, verovatno ima osnova da se on promine, koja je logika u tome? Ali i da zanemarimo te stvari, pa ljudi, politički trenutak. Pa evo, zaista očekujete, mislim, i ja sam u utisku nedelje, početkom ove godine, u januaru, kad mi je meni Borko Stefanović pričao i kunuo se kako će oni nateraju Vučića da raspiše izbore i kako će oni na izborima ga pobediti. Ja sam mu rekao samo, jer kao Evropa vrši ogroman pritisak, nateraće ga i slično, ja sam mu samo rekao jednu stvar, ako Vučić raspiše te izbore, to samo znači da će njima pobedi. Tako je. Hipotetički sad, ako se slučajno desi, ne znam kojom neviđenom silom, da evo, izađe Ana Brnabić i kaže, ma evo vam i lex specialis ili taj ustavni zakon, a evo sve u oktobru, to možda znači samo da SNS-u to odgovara. A, ja ću reći jednu jako važnu stvar. Svi izbori do sada, uglavnom ih SNS raspisivao kao vanredne. Znači, potpuno je drugačije kad vidite na vanredne izbore i kad vidite na redovne. Znači, vi ste sad imali priliku da na redovnim izborima nešto uradite, osvojite nekoliko oaza slobode, gradite nove ljude i nove mlade lidere i time se pripremate za neku veću bitku koja će doći kad tad. Ovako, ja se plašim da ćemo možda doći u situaciju da će biti neizvesno čak i u ovim opštinama gde je SNS, gde su, na primjer, SNS, SPS, Radikali i Nestorović maksimalno došli do 35 ili do 36%. Ali zašto kriviti samu vlast? Mislim, imamo taj narativ da isključivo Srpske napredne stranke zavise izborni rezultat.
Delimično se slažem, delimično, ali zavisi i od rada opozicionih stranaka. Tako je. Ne možemo pustiti da se kao izborimo za izborne uslove, a da na terenu nema nigde nikog, niti vlasti, niti opoziciji. Mm-hmm. To, ukoliko se prolongira, nebitno da u neku narednu period za 4 meseca, 6 meseci, nije bitno koji je taj vremenski period, ukoliko se ništa ne uradi. Mislim da je mnogo važnije da gledamo rad lokalnih odbora, nego koliko vremena imamo. I baš sam htio da vas pitam, kako biste vi ocijenili rad lokalnih odbora u izbornoj godini? Pošto možemo uzeti u obzir da je već od leta izborna godina. Tako je, mislim, je prošlo, meni deluje da smo u izborima već 3 godine. Ja čak i on, u nekom momentu, ima jedan jako, posebno sad što smo u Panču, verovatno vaši gledalci znaju i šta je državni posao i na RTV-u se prikazivalo, možda se i dalje u stvari prikazuje, nemam pojma, ali svi znaju ko je Dragan i ove torbica, ima jedna divna epizoda kada on poludi, zašto opet izbori i dokle više da se grle djeca, mazi stoka i ljube seljaci, jer kao svake godine izbori. I u tom smislu meni je još fascinantnije kako je nekome palo na pamet da sada opet bojkotuje izbore, samo lokalne, kada imate lokalne odbore koji potencijalno mogu da nemaju izbore 8 godina. Tako je. To je jedna stvar. Druga stvar, znači, ja se vraćam na 20. i 22. Zašto ste, jedna reč koja počinje na slovo J, izašli na izbore 22. bez promijenjenih uslova? Tada ste priču o bojkotu završili. Znači, nije od 22. do danas prošlo 10 godina. Nema ni pune 2 godine. To je, tu smo sad negde, izbori su bili, ako se ne varam, u aprilu 22. I dolazite u situaciju, i zašto sam ja, na primjer, tvrdio da bojkota suštinski neće ni biti? Mislim, i nema ga, ajde, opet da se vratim na moju uvodnu rečenicu. Ja pratim, na primjer, lokalne odbore, na primjer, Zeleno-levog fronta, Narodnog pokreta Srbije, čak i dobro poznajem, na primjer, Zeleno-levi front u Staroj Pazovi. Ja slušam jednog lidera opozicije koji kaže mi bojkotujemo lokalne izbore, ja znam da Milan Turanjanin, ma nema šanse da bojkotuje izbore, pa on je 4 godine se sprema za taj dan. Sad ćeš ti iz Beograda mu kažeš, slušaj, nećemo dajemo legitimitet beogradskim izborima. Odakle, nekome pravo? Ja sam svoj stav o tome da nema šanse da postoji jedinstven stav u koaliciji Srbija protiv nasilja, dobrim delom zasnivao i na Đorđu Stankoviću iz Narodnog pokreta Srbije. Igrom slučaja poznam čoveka sa nekih seminara i slično, imam ga na društvenim mrežama. On čovjek u kampanji 4 godine. I pritom ima čemu da se nada. Znači, Niš, Novi Sad apsolutno imaju čemu da se nadaju i tek su mogli i imali čemu da se nadaju da opozicija nije radila sve ovo što radi 4 meseca, a posebno da nije radila ovo poslednje 2 nedelje, jer ovo zaista može da smanji izlaznost, a sa druge strane može ovako da potpuno promeni opozicijnu scenu. U kom smislu? Da. U smislu što je moj kolega Dušan Milenković jako lepo napisao na Twitteru i objasnio pre nekoliko dana u Dnevniku na jednoj televiziji, vi sada imate opoziciju bez Dragana Đilasa. Dobro. I znamo svi ko je, i zaista to mora da se kaže, Dragan Đilas je najnapadaniji opozicioni političar i proživao torturu i golgotu u medijima, propagandnim medijima Srpske napredne stranke, sklanjate taj balast Đilasove opozicije. Sve ovo drugo, ja zaista ne znam zašto NADA, odnosno DSS i POK su se odlučili na taj korak da ne izađu na ove izbore u Beogradu. Oni nisu bojkotovali ni ove izbore 20. Otkud sad toliko bliska saradnja između SSP-a i DSS-a, zaista ne znam. Mislim da oni mogu da izazovu čak i veći problem nego što SSP i Srce neće izaći, sad precizno govorim, neće izaći na izbore u Beogradu. Meni je, na primjer, fascinantna Stranka Zajedno. Oni su doneli odluku da ne idu na izbore, a svi njihovi odbori koji postoje su rekli mi idemo na izbore. Informaciju sam ja dobio isto. Tako je, pa javno je, Beogradski odbor je već isključen iz stranke ili su istupili. Koliko znam, doneta je odluka da lokalni odbori odluče da li treba da izađu na izbore ili ne. Tako je, i ja verujem da će većina izaći, posebno tamo gde imaju i ove nekakvu infrastrukturu i nekakav solidan broj ljudi, i otvara se mogućnosti da na jedan prilično brisan prostor, a to je
ljudi bi rekli desni centar, ja sam siguran da 99% Srbije ne zna šta znači desni centar, ali ljudi koji su umereno nacionalisti, odnosno umereno nacionalno orijentisani i konzervativni u onom društvenom smislu, zaista sada, ako DSS ne učestvuje, nema za koga da glasa. Ja nisam siguran, jedan deo će se sigurno DSS-ovih birača preliti Nestoroviću. Ukoliko DSS bojkotuje lokalne izbore? U Beogradu, da. Aha, u Beogradu. Jedan deo će Nestoroviću, ali jedan deo vrlo lako može da pokupi Miki Aleksić. Ja mislim da vrednostno i u tom nacionalnom smislu to jesu slične i bliske stranke i otvara se prostor za neke nove političke subjekte. Evo, mjesec dana se priča o tome da će Savo Manojlović na izbore. Ja mislim da ako on odluči da ide na ove beogradske izbore, da može pokupi ozbiljan deo birača Demokratske stranke Srbije, Srca, a boga mi i SSP-a, jer ja nešto ne verujem da SSP ima, to jest da birači SSP-a imaju ideološku socijaldemokratsku poveznicu sa tom strankom i da su oni čisto ideološki profilisani i da im Savo Manojlović u tom smislu ne odgovara. Znači neko nov, neko ko je Vučića pobedio na protestima, ko zaista jeste pokazao i naterao Vučića na neke ustupke, znači Savo, Miki, mogu da profitiraju značajno iz toga što ovi akteri neće izaći na izbore, a, kažem, sklanja se jedan veliki balast toga Đilasove opozicije, iako kažem, koliko god ga napadao danas ovde, evo i kod vas, dosta sam toga ružnog rekao, to je kritički orijentisanog, nije ružno, zaista jeste čovjek proživeo torturu i golgotu, i ako se uzme ovih par opština, vi zamislite da ta nova neka koalicija ovog dela Srbije protiv nasilja i Save Manojlovića bude, na primjer, na mandat 2 u Novom Sadu i Nišu. Vidite, ovi što nisu izašli na izbore, ne moraju više nikad ni da izlaze, pošto će biti apsolutno nebitni. Ja se sećam, kad je izašla vest u petak, bojkotuju izbore SSP, Srce, DSS i POKS. Ja sam dao izjavu, to se neće desiti. I dao sam obrazloženje, njihovi odbori će izaći na te izbore ili kao grupe građana, ili će izaći kao pojedinci sa ostatkom Srbije protiv nasilja, ili će svi kolektivno preći u neku od stranaka Srbije protiv nasilja, zato što tamo zaista neke vrednostne ideološke stvari lako su promenjive. Naprimjer, ja ne vidim zašto neko iz SSP-a, na primjer, ne bi mogao bez problema da pređe u Zeleno-levi front. Ili iz Srca u NPS. I bili su Ponoš i Miki Aleksić godinama u istoj stranci. I onda zaista vi imate pročišćenu opoziciju, imate nove ljude, bez balasta. Ali imamo jesno... I šta se desilo u stvari, da završim misao pre nego što ste me prekinuli, i Ponoš i Jovanović i Đilas su doneli odluku da odborima prepuste odluku da li ići na druge lokalne izbore ili nešto. Ja verujem, evo, takođe na mrežama pratim Jelenu Milošević iz Niša, iz SSP-a. Ja sam siguran da ona zajedno sa Đorđem Stankovićem iz NPS-a ide u koaliciju i idu da probaju da pobede u Nišu. Iako će biti jako teško Jeleni Milošević da priča svojim biračima, ljudi, moramo da izađemo, moramo da pobedimo u Nišu, dok njen predsednik stranke Dragan Đilas kaže da je to davanje legitimiteta SNS-u. Na terenu postoji još jedan problem. To su takozvane kriminalne strukture koje vrše pritisak na građane prilikom kampanje i tokom izbornog dana. Koji su vaši predlozi da taj problem jednostavno iščezne, jer nije normalno za jednu demokratsku državu da imamo ovaj vid problema? SNS opstaje na vlasti uz dva glavna mehanizma. Prvi su propagandni mediji, a drugo je, ja bih rekao, ja to volim da zovem kontrola političkog života u manjim sredinama od Beograda, Novog Sada, Niša i Kragujevca. Postoji u ova četiri grada, ali ne toliko izraženo, između ostalog, zato je opozicija barabar u ovim gradovima za razliku od ostalih. U svim ostalim opštinama i gradovima i što manja opština, to su ti pritisci veći, prosto kontrolišu finansijske tokove. Svakome, na primjer, u Plandištu, neko iz kuće radi na neki način u javnom sektoru ili sa javnim sektorom. I ja sam siguran da svako od vaših gledalaca zna makar jednu osobu koja ili mora da glasa, ili čak još gore, to je samo da glasa, neko mora i da skupi još pet ljudi koji moraju da glasaju. Oni koji su više zadužili sebe kod Srpske napredne stranke, ti moraju i da
skupe 10, 15, 20 glasova i da idu od vrata do vrata i tako dalje i tako dalje. I naravno treba razlikovati nešto što su sigurni glasovi od kapilarnih glasova. Znači, Bože pomozi da svaka opoziciona stranka ima sigurne glasove. To je ono kad izađete na ulicu, postavite ono što svi znaju da se zove štand, pričate s ljudima i pitate ih hoćete da budete naš siguran glas, oni vam daju vaše podatke, vi imate neku bazu, pošaljate s vremena na vreme nekakav e-mail o toj osobi ili poruku na telefon ili je pozovete, pitate kako je, ili je čestitite rođendan ili je pošaljete poklon. To rade sve stranke u svetu. Međutim, kad ste vi, na primer, zaposleni u srednjoj školi u Pančevu, na ugovor o privremenim poslovima, odnosno na nekoj zameni ste, pa vam oni kažu, slušajte, ako hoćete budete na neodređeno vreme ili što ljudi vole da govore za stalno, ovo vam je spisak od 30 ljudi koje moraju da glasaju za nas, za koje vi garantujete da ćete ih izvući na izbore i to ćemo mi proveriti. Što oni zaista rade i proveravaju, što oni proveravaju biračke spiskove, da li su ti ljudi izašli na izbore, a u manjim mestima direktno proveravaju tako što koriste onaj takozvani bugarski voz, gde vam daju već zaokružen listić, a vi sa biračkog mesta iznesete drugi. Ja znam jednu anegdotu iz Apatina, ljudima, romskim porodicama, Romima su davali različite hemijske pa da glasaju samo da bi mogli da ih iskontrolišu, da li su svi glasali za SNS, pa je, na primer, bilo desetine ljudi koji su na biračko mesto došli sa ljubičastom hemijskom. Znači, i na tome opstaje vlast Srpske napredne stranke. U Beogradu je to drugačije, i kažem, Nišu, Novom Sadu i Kragujevcu, jer je s jedne strane ponuda medija je drugačija, i sa druge strane nije toliki procenat ljudi vezan za javni sektor. Znači, imate milion, hiljade, možda i desetine hiljada firmi, stranih firmi, domaćih firmi koje se ne mešaju u politiku i slično, ali što manje mesta, to je više ljudi osuđeno na javni sektor, i imate lokalne kabadahije, ali bukvalno kriminalce, koji žele da kontrolišu sve, pa čak i ako niste uvezani sa javni sektor, ne zavisi vam život od toga, vrlo lako ćete možda biti prebijeni, fizički maltretirani, ako se usudite da budete aktivni na lokalnom nivou. Ja sam nekoliko puta u medijima govorio, u ovoj zemlji je bezbednije biti diler droge nego opozicioni politički aktivista u manjim mestima. Ja zaista mislim da je to tako. Znači, ako si sileđija i maltretiraš ljude u svom mestu, manje ćeš problema imati nego ako si opozicioni politički aktivista. A ne zato što je Vučić sjajan i ima program i ljudi mu veruju, nego zato što su im isprani mozgovi s jedne strane, a s druge strane, to je mali broj je onih hrabrih ljudi koji žele da rizikuju i svoj posao i posao svoje dece, a u krajnjoj liniji i svoj fizički integritet time što će se usuditi da budu protiv vlasti. Moram samo jednu anegdotu. Prošle nedelje sam bio u Baču. Bilo je zaista 100 ljudi u Baču, to vam dođe kao 20.000 ljudi u Beogradu. Znate šta je to? Mala opština. Ali, bilo je, ja mislim, ako sam uspeo dobro da izbrojim, 8 policajaca. I uz te policajce neki čudni ljudi. Jel mislite da nisu popisali ko je bio? Jel mislite da od tih 100 ljudi makar neko nije nadrljao već sutradan? Ako ne isti dan. E, to su problemi s kojima se mi suočavamo. I ja zaista, ja sam neko koji brani opoziciju. Meni su se svakojake stvari dešavale u životu zato što sam govorio protiv Srpske napredne stranke. I između ostalog i zato branim opoziciju. I najotvorenije ja to kažem, ja želim promenu vlasti. Pa ako ovi sledeći ne budu valjali, menjat ćemo ih. Ja sam bio i protiv one vlasti pre SNS-a, zato što nisu valjali. Važno je samo da postoji smenjivost, to je demokratija. A ne propaganda i maltretiranje ljudi zarad opstanka na vlasti, pljačke, korupcije i svega ovoga što gledamo u Srbiji. Da li smo mi postanuli kao društvo kada većina zaposlenih u javnom preduzeću nemaju toliko sigurnost u sebe da kažu bilo kojoj stranci neću. Bilo kojoj političkoj stranci neću. Da li smo mi kao ljudi toliko nesigurni u sebe da moramo da zavisimo o ko zna kakvih i kojih ljudi koji su stranački funkcioneri? Ja, na primjer, to ne mogu da razumem u ova 4 najveća grada i ne mogu da razumem, pa i u Pančevu i u mislim, koliko god ljudi možda loše žive u Pančevu, Pančevo je jedno od bogatijih mesta u Srbiji.
Ali mogu da kažem, evo i na jednom ličnom primjeru, ne lično mom, ali iz moje porodice, neko ko mi je jako blizak, neko ko je imao najveći problem u stvari šta će mu, dobro sad ne kažem šta, koji rod mu dođem, šta će Boban reći, on dugo je čovjek bio bez posla. Selo jedno, neću da kažem gde, bez posla, okej, okay, kuća, životinje, njiva i to, ali kao nemaš dinar, kako to vole ljudi u manjim mestima, kažu da školuješ decu. I čovjek se zaposli u jednom, konačno, posle toliko, zaposli se u javnom preduzeću i stiže naredba, mora da se ide na pomenuti kontramiting u Beograd. Mora. I mora za izbore posle toga koji su došli čitava porodica i još u selu ko može da glasa za vladajuću stranku. E sad, ja ne mogu da razumem nekoga ko je visoko obrazovan, ko živi u Beogradu, ko zna jezike, taj može da se zaposli gde god. I zaista u Beogradu možete nađete posao gde god i čak u javnom sektoru su niže plate nego u ostatku privrede. Ali ovog čoveka na selu, mislim, ja to nisam odobrio i ne mogu da odobrim i bio sam u fazonu kako ja iz Beograda ti pomognem da ne moraš to da radiš, ali znam da postoji cela Srbija koja tako funkcioniš. I zato kažem, jedno je ovo što političari ne vide, mislim, ja kad sam čuo sad ove izjave da je u Beogradu su najlošiji izborni uslovi zato što se vrši ova migracija, mislim, ti ljudi koji da nikad nisu otišli u neko selo. Ili to, u Bač, ili čak je Vojvodina još i malo slobodnija. Možete zamislite onaj deo ispod Niša. Zavisi. Ili da ne krenem vamo na... Zavisi koji je koordinator. I ima i toga i znam da vi imate ovog nekog poznatog tog koordinatora ili šta. Mislim, ne znam detalje pa ne mogu da pričam. I samo ne znam da li je ona žena što potpisuje tweetove. Nekada mu je to supruga, sestra i slično, mislim isto prezime, ali ne znam. To vi znate mnogo bolje nego ja. Ja prosto znam, nije. Ja znam kakva je situacija kod mene u Zemunu i Beogradu i neću ja dođem tipa da pametujem vama u Pančevu šta i kako, ali da se vratim na pitanje, deo Srbije živi izuzetno siromašno, te ljude i mogu da razumem kad pristaju na takve neke stvari jer nemaju drugi izlaz, ali ljudi u velikim gradovima apsolutno ne mogu da razumem i što mi u stvari još najtužnije, ima mnogo uspešnih, kvalitetnih, pametnih, sposobnih ljudi koji su pristali na neke stvari na koje dostojanstvan čovjek ne može da pristane. Da li možemo reći da politička elita se upravo zalaže da ne dođe do povećanja, aj kažemo, kupovne moći ili odnosno financijske moći, jer bi im to onemogućilo pritisak i ucene za njihove interese? Teško je pitanje. Mislim, da se razumemo... Pošto taj proces traje već, kako ja znam, od sebe 20 godina, 25... Jeste, ali mislim, ne mogu baš da optužim sad Srpsku naprednu stranku da ne radi na tome da bude veći ekonomski rast da bi mogla da kontroliše, mislim, masu i slično. Ne smem takvu stvar da izreknem. Sa druge strane, mislim, ono što je... Znate ono kad se kaže momentum? Okay. Srbija je imala najgori momentum da neko poput Aleksandra Vučića dođe na vlast. Vučić da je došao na vlast 2008. 2012. bi odleteo sa te vlasti. On je došao na vlast posle perioda 8-12. Najveće svetske ekonomske krize od Drugog svetskog rata. I, znate, kada vam pričam, imamo rast 2,5-3%, mi neverovatno rastemo, pa ceo svet raste. Znači, vi kad biste dali jednom ekonomisti da o ekonomskim pojmovima priča narodu 15 minuta dnevno na RTS-u, potpuno bi se promenila percepcija života u Srbiji. Pritom, znate, kad mi rastemo 5% i kad Nemačka raste 1%, znači, u Nemačkoj 1% su bilioni u pitanju, jer je njihova početna pozicija u bilijardama se... BDP, ko zna koliko puta već. Tako je. Ali malo te propagande, a malo sa druge strane, ako ništa, enormno je smanjena nezaposlenost od 2012. godine. I to ne zato što je DS u tom smislu potpuno pogrešno upravljao, nego svuda u svetu enormna rast nezaposlenosti je bila u tom periodu. Pala je nezaposlenost, relativno lako možete nađete posao.
U Beogradu posebno mlađi ljudi sa znanjem tipa IT, osnovnih stvari i engleskog jezika mogu da rade za neke relativno pristojne pare, a van Beograda imate onaj osjećaj kod ljudi, ma bolje i 50.000 minimalac, dinar, ono što sam malo pre rekao, bolje i taj dinar nego ono što je bilo 8.12. kad su ovi žuti sve ojadili i pokrali. To je priča koja se priča i koju su oni usvojili. I vi sad imate, kao, zaista imate malo bolju ekonomsku situaciju nego što je tad bila, ali svuda je bolje. Mislim, Češka, na primjer, u odnosu 2008. I danas je znatno, znatno bogatija nego što je Srbija, ako meri početnu poziciju, odnosno 12. i danas, ali to su problemi s kojima se suočavamo, tako da ne mogu baš da kažem da Vučić neke stvari radi da bi kupovna moć ostala niža, jer je to stvarno, ja bih rekao, fašistička optužba, najgora moguća, ali on vlada tim metodama prosipanja praznih priča koje se primaju u narodu i momentum za dolazak na vlast mu je bio najbolji mogući. Mislim, ja se nadam, naravno, da neće biti nikakvih svetskih, finansijskih kriza, ali to jeste jedna stvar koja bi mogla da utiče da se malo percepcija kod njegovih birača promeni. I za kraj, koji su vaši predlozi za nas, Pančevce, i za ostale građane gradova i opština gde će se održati izbori 2. juna? S obzirom da bojkota nema, da izađu na izbore, da glasaju za svoje komšije. Ja verujem da u opoziciji ima kvalitetnih ljudi koji imaju na svoje ime i prezime šta da ponude. Pozivi i ovoj opoziciji koja ne želi da izlazi na izbore u pojedinim opštinama i gradovima da izađu, da pokušaju, da ostvare makar tu nekakvu vrstu pobede gde je pobeda moguća. Ja nemam sad kod sebe rezultate pančevačkih izbora odnosno parlamentarnih u Pančevu iz decembra, pa da kažem da postoji neka šansa, ali morate budete vidljivi. 53% kad se sabere SPS, SNS i jedan deo, da uzmemo od Zavetnika, to je oko 53-54%. To bi im bila komotna većina, ali neću sad da demotivišem i demorališem ljude u Pančevu, čak i ako neki ne izađu opet. Mislim, ko zna, pardon, šta može da se desi? A mislite prošle godine da su izbori bili 2. juna redovni? Pa teško da bi bili rezultati onakvi kako su bili u decembru, jer već je do decembra prošlo značajno puno vremena. Sa druge strane, ponavljam onu najvažniju stvar, ovo su redovni izbori, znači nije da ih SNS raspisuje zato što mora, mora da izađe na njih. Možda postoji prostor da se ljudi aktiviraju, motivišu, možda će se ovde pojaviti neki lokalni Savo Manojlović sa nekom dobrom pričom i motivacijom da izvuče ljude. Možda su se neki ljudi razočarali u Srpsku naprednu stranku, možda su Pančevci protiv toga što je Vučić očigledno dopustio, na primjer, da Kosovo uđe u Savet Evrope ili što je dao tablice Kosovu. Možda se još neka eksterna stvar desi, ali ako ste prihvatili, da se vratimo na strategiju, ako ste izašli na izbore u decembru, pa ne možete posle 5 meseci da ne izlazite, probajte, pokušajte, pa šta nam Bog daje, ali u stvari sila u koju bilo ko od Pančevaca veruje, jer nisu verovatno ni svi okrenuti ka Bogu. Hvala vam puno. Hvala vam na pozivu, srećan rad i što više slobodnih lokalnih portala, u stvari to sam zaboravio, kažem malo pre, to će mogućnost promene biti bliže. Potrudit ćemo se. Dragi gledajući, hvala što ste nas gledali. Zapratite nas za više ovakvih sadržaja. Prijatno.